advokat, tvoj. Da te pitamo, tvoj advokat je... Mislim se ne znaš da ti vidio da ne je to. To je samo da ga potvrdi. Ako ne, opet sve je ovo. Može žalbe, da ne vidio da to je, tako i tako. Traži da se vrati ponovno. Da je još desno. Ali ako je bilo dobro, ono to stipi tu bilo. Godinu da su sve koji stan na kući taj tako. Onaj trpeo njim da traži iseljenje. Onda imaš tu sudjenu platu.